Zahvaljujem.Dva predloga zakona ću pokušati da komentarišem i da zaslužim pažnju opaskama koje imam. Prvi od njih su članovi zakona kojim se sprečava nasilje u porodici. Sa mojim komentarom zašto mi donosimo ovaj zakon? Ne zato da bude tema igrokaza i ruganja članovima tog zakona ovde u Skupštini, ne zato da nas veseli verbalno nasilje koje međusobno razmenjujemo i ne zato da ustajući, sedeći, a govoreći sasvim jasno pokažemo kolika je razlika između onoga što mislimo, a što pokušavamo da sakrijemo i očitog obrasca ponašanja porodičnog nasilnika. Ja slušam mnoge na javnoj sceni, mnogi su mi sumnjivi da su porodični nasilnici zbog toga što se zna šta je obrazac ponašanja porodičnog nasilnika, koji rečnik koristi, koji stav ima, kako se ophodi prema onome kome se obraća. Ne zbog toga ovaj zakon, nego zbog muškaraca i žena u porodicama koji nas slušaju, a kojima zajedno treba da uputimo poruku da niko ne treba da živi u nasilju. I da svako ko trpi nasilje mora da ima našu podršku i zaštitu. I da im pomognemo da razumeju da jesu žrtva nasilja, bez obzira da li su muškarac, žena, dete, brat, stric, otac, svekrva, kogod ko živi u porodici, a ko je naučen da mora da trpi, da ga se omalovažava, da mu se preti, da mu se uskraćuje briga, da ga se zanemaruje, da ga se povremeno šamara, da ga se upozorava, ja sam te rodio, ja ću te i ubiti, da mu se preti svemu onome što može da se desi ako ne bude poslušan, pokoran i onakav kakav onaj ko je nasilan u kući, kogod bio, smatra da treba da bude. Ovaj zakon postoji zato da mi govorimo o rečenicama koje se razmenjuju u takvim kućama, u takvim nesrećnim porodicama. Sve nesrećne porodice liče jedne na druge, kao i sve srećne porodice, što liče jedne na druge. I nema dovoljno majica da ih obučete, a da se sakrije karakter kojim se u suštini vidi odobravanje ili se vidi veselje zbog očitog proizvodnja nasilja u ovoj sali. Ja nisam sigurna da je zakon dovoljno dobar. Potpisala sam amandmane i ovo je jedan od onih zakona koji stavljaju mene u etičku dilemu kao narodnog poslanika. Da li da glasam za, ako znam da će odbijanjem nekih amandmana on biti nesprovodiv, nedovoljno jasan i omogućiti da nasilje bude više, a ne manje. I ja ću tu moju etičku dilemu rešiti sama, zahvaljujem kolegama koji dobacuju, ne treba mi pomoć. Znam vrednosni sistem, niko ne sme da živi u nasilju. I svako ko ima pred sobom neko ko pokuša da mu se obrati nasiljem, treba da zna. Svaki verbalni nasilnik je uplašeni mali siroti siledžija, nesiguran u sebe. Njegovom strahu se obrati. Svako od ovih nas koji ustane i vređa, koristi rečnik nipodaštavanja, omalovažavanja, ružan rečnik, je siroti mali siledžija. Uplašen od toga da bi se otkrilo koliko nema pojma o tome koliko sebi uskraćuje voljom za nasiljem u svom sopstvenom životu. Žrtva je prva žrtva i ona trpi najviše i u strahu je za svoj život. Nema veće kvaliteta života ni za nasilnike, ani za mnoge od nas koji se ovde vesele, navijaju i koje nasilje zabavlja, što je poslednja tačka do koje možeš da dođeš kao ljudsko biće, da se kikoćeš kada vidiš da se razmenjuju verbalni udarci. Dakle, ja ću obavestiti, naravno, tokom amandmana ministarku o svom konačnom odluci o tome da li ću ili ne glasati, ali ovo je moja ključna opaska. Naš je zadatak da svi ljudi u Srbiji znaju šta piše u ovom zakonu, kome može da se obrati. Naš je zadatak da kažemo, donosimo zakon zato da ljudi koji ne znaju da su žrtve nasilja, ili da nasilnici koji smatraju da su šamari prirodna komunikacija između članova porodice, da je to zabranjeno, neprihvatljivo, kažnjivo zakonom. Nažalost, nismo im pružili tu informaciju. Bavili smo se našim međusobnim nasiljem, što je dokaz da majice ne pomažu. I samo jedna rečenica o izmenama i uvođenjem stava 5 u član 387. Imam primedbe na druge izmene, ali smatram da je
predlog Vlade i ideja da kažemo zakonom jasno da je kažnjivo javno odobravati, hvaliti ili negirati zločine protiv čovečnosti i genocide jedna od stvari koja pomaže da poverujemo da Vlada stvarno ima vrednosni sistem kada je nešto što je civilizacijsko dostignuće u pitanju. I nadam se da ćemo to vrlo ozbiljno shvatiti i da nećemo više slušati nasilne recitacije o tome jeste bio zločin protiv čovečnosti u Srebrenici, ali nije i dosta ubijeno. Koliko treba da ih bude ubijeno? Pa da se suočimo sa našim sobstvenim etičkim sistemom i sa realnošću koja je i naša, bez obzira što Srebrenica jeste grad u Bosni i Hercegovini. Zajednička je tragedija i ovaj stav i član, nadam se da će bar u osporavanjima biti potpuno jasno i očigledno koliko nam je potrebno. Hvala vam.